Zarade se isplaćuju redovno, sada je isplaćena zarada za prošli mesec, tako da se to normalno funkcioniše i nema nikakvih problema oko zarada, niti će da bude, doprinosi se redovno uplaćuju, ništa se ne kasni, plata ide mesec za mesec, doprinosi i obaveze prema svim dobavljačima se uredno i na vreme izmiruju, tako da je Miroljo nikome ništa ne duguje i svi radnici su primili zarade za prošli mesec. S obzirom na mere vlade, da li ćete i vi dobiti određena sredstva po radniku? Pa dobro, mi smo postupili po preporuci vlade, prijavili smo potreban broj radnika i da kažem da smo se prijavili za ove subvencije koje država daje. Svi mi smo u grupi srednjih preduzeća, tako da smo se prijavili i nadamo se da ćemo i mi da dobijemo ove subvencije koje sleduju svim privrednicima.